I pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi Koš od konca posle 1000 godina. Izvidio što nije gojio klipova, ne znam, zaboravio sam gde sam ostavio punjač, pošto sam ja velika nubara. Znači, ne obraćajte pažnju na ovaj zvuk, nešto drči. Evo, pozdrav za YouTube. Sad ćemo da vidimo. I što nisam bio aktivan, skinuli su mi ko lidera, stavili mi Eldera. Da li će neko da pozdravim? Naravno vidjet ćemo. Znači, evo ga, pozdrav za Ibanjeza. On je ko, znači, šta je to ima novo? Znači, update izašao možda pre, a ja kažem možda 7 dana, ne znam, znači, idemo ne, znači, nova trupa, The Bowler, znači, Bowler, znači, on je srčan kao goblin, mislim, pogledajte mu facu, sad ću vam pokažem, samo da vidim, gde ono beše, ova ovdje, ispod healera ovog ovdje. Možda se ne vidimo, ali nema veze. Znači, evo ga, znači on baca kamen, znači samo pravo baca kamen i on se odbija, znači od ovoga se odbija na drugu, ovu, kako se zove, na ovo, šta god. Novi upgrade-ovi, Townhall 11, Inferno Tower na level 4, Mortar level 9, Townhall 10, Hog Rider 6, Valkyria level 5, sa većom brzinom, Goblin level 7, Grand Warder, Life, Aura and to ne znam šta je, Inferno Towers, dobro. I sad je promenjeno kako ovi builderi čukaju kad grade. I to. Znači, šta se tu izdešavalo? No, znači, rekao sam ušao sam u gold, sad ćemo dobijati i 200 ovih Dark Elixira, malo sam upgrade zidove. I eto. Ajde da napadnemo jedno za kraj. I ovo stvarno mnogo drči. Ćemo da nađemo neki ult. Nema, u stvari, neću da napadnem zato što imam 1401 trofej, a ako izgubim onda odušem. Evo, ajde stavimo request. Sad ćemo, ako neko hoće pozdrav, ako igra Clash, neka kaže dole u komentarima svoj klan i to. I nek napiše koji je klan i kako se zove u Clashu. Sad ću naći, sam da vidim nešto. Plameni orovi. Tu je Clash of Serbia. Sad da vidim. Ajde, plameni orovi. Plameni orovi, nema orova. Šteta. Balkan Elite. Balkan. Dobro, nema. Dobro. Pozdrav za Janko King i dobro, niko se više ne javlja. Dobro, to je bilo to što se tiče ove epizode i vidimo se u sljedećoj. Znači, ako hoćete da počnem s timom Clash Royale ili Boom Beach, napišite i eto. To je to što se tiče
ovog videa i vidimo se. Poz!